Kako komentarišete porođaj od 500 eura? Pitali smo vas šta mislite o tome da se uvede fiksna tarifa lekarima za mito? Pa bilo bi dobro. A vidiš, to nisam razmišljao o tome. Bilo bi dobro. Pa ne znam, ja. Zaista. To je teško. Fiksna. Ne mislim, Znam. to treba osuditi po kratkom postupku. Šta? Jel to sami ljudi davaju? Ne treba da se uvede fiksna tarifa, Da bi tebi dobro bilo, ja tebi dadnem i... Mislim da smo mi jedna zemlja koja treba da razvija to poštovanje različitosti, Da te bolje pripazi. Džabe. pa i među lekarima. Ja bih preuvezao porez na budale. Šta? Porez na budale, da se to tako naziva, pa da. To je vrlo pogrešno. Ja mislim da treba da se da odmah otkaz, a ne da se uvedu fiksne tarife. Ja mislim da je to jako pogubno za sve. Da odgovorim na pitanje, mislim da treba da se uvedu. Pa realno. I za lekare i za pacijente. Treba mi zabraniti odmah, ali... Pa bili bi ljudi manje u stresu, manje bi pili verovatno, ti lekari bi manje pili onda lekove za smirenje, pa bi ljudi znali da odmah znaju koliko će da dobiju napred. I to je to.